Neçesi? Neçe dostum. Sen pito. Değdim. Sen? Sen pito. Değdim. Ne zaman şimdi pito? Değdim. Ne? Kaçıyorsun? Brandon is right. Bulko, ha nisi ne bu? Neci inteligenci. Ne bu ovako kupisi? No, ti? Što spet? Sve u redu. Sve to. Sve to. Ti u njema hrčka. Ona se ne ustaje iz kreveta, sa šminka, sa šminka. Ja, menco, nisam te prepustila. Slušala sam ti radio. Pitko, matematika, molim je ovo.
se u pičku mrtvom da bilo sad više. On sam to me provocija, što mi puše sa mnom. Ti majku! Dobro. Da kažem se ja nikad. Smrć je jedno popuštan pjote, 25 puta ispada nam dala. 25 puta ispada nam dala i ti meni govoriš da vidi nas kako se ja nikad. Što to što znam kako ponašaš? Odgovoriš! Odgovoriš što to što znam kako ponašaš? Vaj, vaj si spavaj. Što si me zavrano zbio? Da ti vidi kako ti vidi. Ti se, dok ja ne vedem slovo za tebe više! Što si nam ne zavrano? Ova žove je jedan na mene ove provočine, pa sad prviš da ja teđi nešto radim. Lažove jedan. Lažovski, lažove, više me sramota, više svega. Šta radiš da je svaki dan sve najedno raznih bez tebe praviš? U lažove, skloni se kad vidiš da nešto namjerno sve radiš, praviš sebe namjerno. Sve namjerno ja ispravim dalje budala koja ti popuštaš sve. Najmi mi budi se njima. Uđi dole, Ja ne zaubišam.